Poz, ljudi, šta se radi? Kod nas se ništa ne radi, nego snimamo novi klip, novi serijal Minecraft preživljavanja EP1. I počeli smo da snimamo sa novim, kako se zove, sa novim, kako se to sad beše kaže? Čekajte, trebam da razmislim. Setio sam se posle 5 minuta, krenuli smo da snimamo sa novim, kako se beše bre zove, programom za snimanje, sad sam se setio. Uzeli smo malo piletine da ispečemo, mora da jedemo. I ovo je prva epizoda, idemo da vidimo da li pada mrak. Pa onako pada mrak. Možda je negde će pada kiša, našli smo 2 metala, ovo što vidite u čestu, to sam ja skupio da ne bi vas marao. I ako vidite ovaj zid ovde, tu je sve kabel, sam stavio dok sam kopao, vidio sam da je tu voda i zato sam zatrpao. Kao što vidite, mi se nalazimo u podzemlju. Tu nam je kuća, ovdje smo već krenuli da pravimo rudnik. Našli smo malo uglja. Ček, nešto mi se desilo sa nosom. Dobro. I sada nastavljamo. Čekaj, dokle smo stigli bre? Čorovavčo. Što pričam romski u srpskom klipu. Pa gde sad idem? Ajde, krenut ćemo ovdje. Moramo sad ljudi krenuti na drugu stranu. Zato što vidite šta se desilo. Naišli smo na vodu. Dok smo kopali rudnik slobode i mira i ruda. Ruda, ljudi, ruda. Ja sam, dok sam kopao ovaj rudnik, video ugalj. Malo sam ga skupio, malo nisam. Tako da. Gledaj, nisam ni ovdje vidio da ima ugalj, bravo. Imam ugalj koliko hoćete. Imamo ugalj kopirinač. Još imam tamo u čestu jedno, ne znam, 7 komada, ne znam ni ja. I ovih 5, znači imamo dosta uglja. Ko vaš kepirinač, lele. Sinovi. Čekaj, stavit ću ovo ovdje, ovaj ugalj ovdje, ovaj ovdje. Da im dođem 2 stepenice. Treba će mi dosta stepenica. Kao što vidite, imamo 18 stepenica. Vidim da će to biti dovoljno. Mislim da hoće. Za onoliki rudnik mislim da hoće. A mislim, ne, neće. Treba će nam negdje oko 40 komada. Ovo je za početak da imamo da li je dovoljno. Bre. Odmah lagam u epizodi. Odmah. Čim krenem da snimam lagam. Ne znam da li je to trema. Šta je. Ali sinovi lagam ko baba ratluk. Ko baba ratluk. Sad idemo dole ovako. I rudnik će ići još dole, još. Evo, sad ćete vidjeti. To jest neće više ići dole. Sad će da ide pravo. Sad krećemo pravo. Jedno 5-6 kocke pravo, pa ne znam gdje onda. Pa onda idemo još po kramp. Čekajte ljudi, mora da idem po kramp. I ljudi, evo nas opet u rudniku. Bio sam brzo po kramp. Čekaj, možda bi ovdje mogao ovaj deo da skinem.
a ne bi ni trebalo. Stavio sam ovdje na rudnik vrata. I malo ćemo ovaj vrh uglja da skupimo, pa ćemo staviti tu kamena. Ajde, skupljaj brže, bre, ti krampu. Moram naći još metala da bi mogo da... Kako se zove? Da bi mogo da... Kako se to... Moram naći još metala da bi mogo da napravim metalni kramp. Mjećalni kramp. Lele, kakve sam ja sreće. Taman kaže metal i metal ispred mene se stvori. Kuda ga stvorio, brale, Gavrilo Princip. Lele mame. Znači, lele mame. Moramo da stavimo sada taj metal da se peče. Pa onda ćemo nastaviti, a možda i nećemo da nastavimo kopanje rudnika. Ostavit ćemo ovo ovdje. I ljudi, sad ću da vidim, čekaj da namestim bolje mikrofon da me bolje čujete. I sad ću, ljudi, napraviti još stepenica. Tako, to jest mogu još. To je to. 20 stepenica. Ja mislim da je to malo i više, nemam pojma. Ne računa. Jako više, ovako onako će nam trebati za sljedeće. Za sljedeće nešto što radimo sa stepenicama. I da, krenut ćemo u sljedećem klipu da pravimo kuću, ali kuću, pravu kuću. Znači kuću. Sad ćemo ovdje staviti i završiti sa stepenicama i cijelim rudnikom. I da idemo da jedemo banane. Šalim se. Jo, to je mrak, moram brzo da kuće da stignem. Pao je mrak, ljudi. Ljudi moji, pao je mrak. Taman sam još nešto teo da uradim. Ali nema vas. Ovdje se ispekao ovaj mental. Sad ćemo napraviti dijamantski mač i kramp. Nadam se da će imati dovoljno za kramp. Hoće. Sada kramp. I ostaje nam jedan metal. Čekaj bre, tako. Jedan metal, pa ćemo možda napraviti lopatu ili skupiti još malo da bi napravili nešto drugo. Ili armor ili nečeg drugog. Ne znam šta bi još mogu ovdje. Ajde krenemo ovdje ovamo neku sobicu da pravimo. Da će da nam bude da spavamo kad skupimo 3 vune i da napravimo krevet. Evo ovako nek bude samo. Ove širine će bude 4 bloka. 3-4 bloka, evo 3. S ove strane će da bude 2. I ovako uzduž 4. 3/4. Sad da sklonimo ovaj deo. 2, 3, 4. Jao ljudi, ne znam da li vas smara, mene je malo počelo da smara, zato ću malo stopirati ovdje dok ja ovo iskopam. I ljudi, kao što vidite, završili smo. Sad idemo da stavimo jednu baklju. A ona će stojati ovdje i tu će nam stojati krevet. Ili ne. Baklja će stojati tu i tu krevet. Ovako. Može. I morat ćemo poslije da idemo po hranu. Da vidim da li je svanulo. Nije još. To.
Strefila me srčka, ljudi, ne znam da li je vas, samo iskočilo nešto ispred vrata i strefila me srčka. Ja. Što stalno vadim ovaj ugalj kad hoću tu da ga stavim? Što? I ljudi, ja mislim da bi ovdje trebali da završimo epizodu. Hvala svima koji su pogledali ovaj klip. Neka ostave like, share, subscribe. To jest neka ostave like, share i komentar. I ako se nisu subscribe-ovali na kanal Matrix Ultimate, subscribe-ujte se. I samo moram da pozdravim najpoznatije youtubere na Balkanu, to su Muđa i Ćale, Serbian Games BL i Full TV, a u Full TV spadaju Luka, Niksa i Đole. Oni su 3 brata, da ne pričam o njima sad, jer će se sigurno možda ljutiti na mene. Do sada imamo 22 subscribe-a, ja bih voleo i moj drug s kojim snimam, to jest nas dvoje smo zajedno osmislili Matrix Ultimate, ja bih voleo da nas dvoje postignemo barem 1000 subscribe-ova da imamo. Znači, lajkujte na Facebooku stranicu Matrix Ultimate, isto je ovakva slika. Lajkujte i možda ćemo u nekim sljedećem klipu, ako ostavite još komentara, to jest dosta komentara, praviti klip pitanje i odgovori, a onaj prethodni obrisati. I ne znam da li sam vam u početku epizode rekao da imamo novi skin. Vidite kako je blesav. Neću vam reći ime, da ne bi dobio možda neki copyright, neko da me kopira. Mislim, možete, bilo ko. Nije mi ni bitno. U prošlom klipu naravno pogledajte unboxing i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Bye bye.